želimo dobru večer svim poštovanim, uvaženim, cijenjenim gledaocima, dosadašnjim ovim, a odskora, neđe od oko jutros, ne znam, 10-11, i uvaženom poštovanom gospodinu Hamdagi. Sad malo da ja to rastabrim na prostije dijelove. Ne sad, ne sad permanentnom gospodinu. Čekaj da naš vječnom, zauvijek, stalnom, da ne mera niko poništiti. Ne sad takvom gospodinu, nego danas. Ti danas što si gospodin bio, pa to se, ja tebi veselim, čovječe, čitav dan. To je čudo jedno Božje. Ovo ti je samo naznaka kakav bi ti gospodin mogao tek postati kad bi sad zašao i popravio sve kod svih ljudi. Pazi, nije sad da ne mereš, na primjer, imaš ti jaku platu od jaba. Sad ćeš imati ustabiljenu, jer ljudima se sviđaju vaki potezi. I sad će Jesse egzodija, malo ne rekao konju. Ja mislim konj naišu. Ljudima se sviđaju vaki potezi. Evo konja, Jesse konju. I sad, ti kad bi, na primjer, zašao i popravio stvari kod svih ljudi, znaš šta se krije iza toga? 100.000 pratioca bi imao. I prestigo bi mene, ja ti to garantujem. Zato što mene uporno ljudi reportaju i reportaće godinama. Prestigo bi mene, vidi ovog. Hvala ti PLVC na VIP članstvu, boga mi za FESA članstvo pade. A sad, jutro sam pročitao da si ti u stvari hajmo to pročitat, nemam šta objašnjavat. Posts, actually. Dakle, prije 6 sati, evo više ostavio sam ti like, trebaš mi sad odblokirat pa da ti se vidim u čatu, kontaš. Kaže čovjek, vaku, nešto se u meni slomilo i natjeralo me da sjednem i napišem ovu poruku. Ovom porukom iz dubine srca želi da se izvine meni za sve psovke, uvrede i ružne riječi koje su ikada izašle iz mojih usta. A posebno njegovoj supruzi Hanifi, ženi koja nikada nikoga nije uzela u usta niti opsovala. Ako u vašim srcima ima imalo mjesta za oprost, halalite mi, brate, i ti i Hanif. Također se iskreno izvinjavam Lutvi Mehmedoviću. Znam da je bilo teških riječi, prepucavanja i povreda. Sve to danas nosim kao teret na duši i savjesti. Ja ne vidim svoj čat, samo malo. Zato sam odlučio da se ljudski, bez inata i ponosa, poklonim istini, bravo. I priznam svoju grešku. Izvinjenje dugujem i Mr. Blacku zbog međusobnih poruka punih psovki i vulgarnih riječi. Od danas stavljam tačku na sve to. Nikada vas više neću spominjati niti ogovarati ružnom riječju. Ne tražim halal ako ne želite da ga date. Ali ja svoj dug prema Bogu i savjesti moram ispuniti. Svi smo jedni drugi vrijeđali, ali ja danas biram drugačiji put. Biram da budem čovjek, da se bojim Allaha, da čuvam svoj jezik i da nikada više ne povrijedim nikoga riječima. Ako vi i dalje budete govorili protiv mene, neka vam je halal. Ja ću šutjeti, jer šutnja je ponekad najveća pobjeda. Ovom porukom želim vam svima od srca mir u duši, zdravlje u tijelu i bereket u kućama. Da vam porodice budu složne, djeca zdrava, a blagdani ispunjeni radošću. Na fakom i Božjim rahmetom. Amin. Poljubite amin. Ako sam ikada nekoga povrijedio, neka zna da me to danas boli više nego ikada.
ovo nije poruka za lajkove, ni komentare, ovo je poruka mog srca, toliko od mene, živi i zdravi bili. Apsolutno mi je svejedno koliko AI-a si koristio ili ko je umjesto tebe ovo sastavljao, ali ovo je tako predivno, brate moj. Ovo je tako predivno bilo pročitati, pa taman mi da nas sve zajebavaš redom. Zato što je bukvalno ovo to što rješava stvar kod mene i vjerujem kod još nekih ljudi. A zašto sam ja ovdje dodao, odnosno ne ovdje nego rikverc. Evo ovdje. Hvala ti na izvinjenju, prihvaćeno je. Zato što sam prvo konsultovao Hanificu. Da li ona prihvata to uz savjet da treba prihvatiti jer lijepo ti je izvinjenje. A sad ti ako nas budeš zajebao, pa dobro, saznat ćemo da nas zajebavaš, bit ćemo naivni glupani koji 1000 puta dosad i to je to. Međutim, ako to ne bude slučaj, zaista, doista, odista, od prenakučer. Hanifica kaže da vam ne zamjeri ništa i da vam halali, a ja ti kažem svaka ti čast. Jer pazi, men ne mereš platit ove stvari na sudu. Zato ja nikad nikog nisam ni tužio ni gonio preko suda. Ne mereš mi platiti te stvari. Ne mereš mi platiti te stvari ni parama, ni na sudu parama, ni na sudu zatvorom. Jer ti meni naneseš štetu i daš mi 50, 100. Daš mi 1.000.000 maraka sad. Sad mi daš 1.000.000 maraka. Hvala uvažnom poštovanom. Patliđan Alen na 1 eur. De nagni tuborga, osvježi grlo. Haj živjeli. Ti možeš misliti da je to budalaština, ali evo vidi sad. Ti meni daš 1.000.000 maraka što si mi pričao nešto što je eto mene vrijeđalo pred narodom. Ja uzmem taj 1.000.000 i potrošim u šta god hoćeš. Svejedno je. Uzmem kola od 1.000.000, vozim se u njima i kontam kako se nisi izvinuo nego to i dalje misliš. Napravim kuću za 1.000.000 i živim u njoj i sjedim na seći, a kuća od 1.000.000 i kontam kako i dalje to misliš, nisi se izvinuo. Uzmem bilo šta za te pare i u tom i na tom bilo čemu sjedim i kontam kako to misliš i što to misliš i što to pričaš i što to radiš i nisi mi platio. A jedino ovako mi moraš platit i neću te više ni pljuvat, neću više ništa loše govorit ako ti ovo bude istina koju ti. A koliko god da mi para daš, ne možeš mi ništa sa tim riješiti. Jer nisi mi riješio ni 1% misli. Jer džaba ti stavljaš novčanice papirne na kameru. Kamera mora biti veća, meni isto ovdje. Isto ovdje, kontakt. Pozdravio sam ja konja. Konj je meni. Hvala ti Mio na 5 eura, pozdravio sam konja, ali evo pozdrav još jedan za njega. Znači ne možeš koliko god da mi platiš, nisi mi time kupio da narod zna da vas nije Hanifa nikad uzela u usta, zato što nije. I to je izuzetno bitno, bitnije neg 1.000.000 maraka. Eto ti ostavi taj koji ima 1.000.000, ostavi ga sebi, a meni treba ovo. E sad. Ja također se tebi izvinjavam za sve uvrede, za sve prijetnje ako ih je neko tako shvatio, interpretirao, za sva poniženja, za sva izrugivanja. Ako riješiš sa svim ljudima, možda stavim, nije možda sigurno, stavim sve klipove od tebi na privatno. Neću brisat jer da mogu strajkovi udarati, da ne mora niko reuploadat. Ali recimo kad bi popravio kod svih ljudi, onda bi to bilo top. Kod mene si popravio, ali ima jedan problem. Šta god ti mislio da sam ja to nisam, ja sam samo još jedan od. I to što si popravio kod mene, ja posmatram od jutros
M u čatu, M vidi anketa sa skoro 400 glasova, kaže 22% da je tvoje izvinjenje iskreno. Znači, neki ljudi misle da tvoje izvinjenje nije iskreno, ja mislim da jest. Zato što ja držim do tog da si ti glava kuće. I ako ti iznosiš stav svoje kuće i svoje porodice, da se iz tvoje kuće i od tvoje porodice upućuje izvinjenje, još glava kuće. Ja tu tako vidim tebe kao glava. Ja ne znam sad jesi li ti glavni, ali ja te vidim kao da jesi. I ja tako vidim svakog čovjeka kod on glavni u svojoj kući. Znači kod on piša stojeći, a žena mora sjest kad piša. I on donosi. Ja prihvatam tebi to izvinjenje. Ali to ti nije riješilo, brate, jer ja što god kažem, pa ja sad žudim od želje da ugasim svoju stvar da vidim šta će Black reći. Jer evo ja ti 100% opraštam i sve je ok, potpuno. Jer zato što si obavio jedinu stvar preko koje može biti ok. Nekim drugim ljudima bi to bila glupost. Čista glupost zato što niti je opipljivo, niti je vidljivo, niti je upotrebljivo, konzumabilno, ništa od toga. I bila bi im čista glupost. I kod njih bi, na primjer, mogu riješiti da im daš jedno 70-80 hiljada maraka, pa ti seri šta hoćeš, da on sebi uzme jednog džipa. I on se vozi u džipu, a ti njem vam mater jebi ako hoćeš. Sa nekim ljudima to tako funkcioniše. Sa mnom nemoj džaba pare nositi. Jer sad sam ti objasnio. I sad, evo, riješio si kod mene, a šta je sad s Blackom, šta je sa Taibom, šta je sa ostalim porodicama, što su jako dobri primjeri, gdje sve ima ono nasrano. Ja jutros objavim da se nama razilaze putevi i onda ti uploada ovo i sjeba svima čitav dan. Pazi, sad mene interesuje nanovo da vidim kako ćeš ti to obavljat i hoćeš li uopšte htjet. I to ti je bolji projekat neg Jota Kola, neg i Fehim Šugo zvani Laloka. Joj, samo da mu komentar jedan pročitam, pa ćemo onda navade. Hej Fehime, kako on sad otišao dole neđe, a bio je 4. Jebo li ti glavurdu svoju džisi? Fehim. A Fehimi, boga mi ga ne mogu naći. Fehim. A, evo ga. Nekako sam ga mašio. Kaže Fehim, brat naš. Selam za Hamda, kao i Zudinu i vašu porodicu. To što si uradio je vrhunac ljudskosti. Samo da te skrenem pažnju, Fehime, da ja ni u jednom momentu tvog ponašanja nisam primijetio da ti imaš bilo kakvu želju za dostizanjem vrhunca ljudskosti na način da se meni izvinjavaš. To ja na tebi primijetio nisam, ja sam na tebi primijetio sve druge moguće elemente osim tog. I onda nešto ti ne vjerujem u ovo. Tražiti pokajanje od dragog Allaha, ne daj se više nikom isprovocirat ni pokolebat, jer živimo u vremenu gdje nema ni grama časti, stida. Psuju oni, to jest pojedini, i meni kao i pojedinim, ali to je što oni znaju izgleda najbolje. Ovo je kad si ti, to je jako ružno da se kaže čovjeku, ali kad je čovjek đubre. Jer ti napamet znaš kompletne situacije moje. Od ovog, od onog, od Hamdije, od svejedno ko je u pitanju, znaš njegovu situaciju na pamet. I opet i dalje, nakon Hamdijine odluke, da se ovako postavi, ti i dalje se postavljaš kao što si se postavljao. Kao da smo mi bjelosvjetska govna koja su sve te stvari tek tako eto radili. Jer mi smo tako ludi, pa idemo radimo ludila, bez ikakvog razloga i osnove i povoda. To se inače dešava, to tako ljudi idu radi. Znači to je tako ogavno. Ali eto, sebi ćeš. Ali neka im ja na čast i na sramotu, Allah je jedini sudija.
Ja vam, Hamdo, želim svu sreću ovog svijeta i svim ljudima dobrih i iskrenih namjera. Znači, ti nemaš pojma o pojmu, ni ko sam ja, ni ko je Black, ni ko je treći, ni četvrti, ni nikog ne znaš. Niti mi znamo ko si ti. I ti uopšte ne možeš znat, ma ni naše značenje rečenica šta smo zapravo mislili, a kamoli namjere ispod svega. To je tako ludilo. Nenormalno. Neka nam je dragi Allah na pomoći bez obzira koje smo boje, kože i vjerskog opredeljenja. Eto, ne znam šta će ti ova rečenica. Ne znam kada se zadnji put neko mrzi ovako vjerski i kožno. Ne znam šta će ti tu. Tu morate komotno izbaciti iz riječnika, iz upotrebe svakodnevne. A sad hajmo na video da vidimo šta se zapravo happened. Opa. Dobro jutro, kako ste se spavali? Evo, Hamdi, danas sam odlučio, evo jutarnja, znači drva sam naručio, idem danas da drva privučem. Izvinjavam se, samo brate, ako te mogu zamolit, Zenčki, ovo je super do sad, nego vidi. Sinoć nam, našem kolegi Tjaberu, neko u Zenci sa Čekušu napravi, oteli mu kameru opreme čuda. De molim te, pa me tamo utefteri da ti dođem uslugu kako hoćeš. Te sam saznaj ko je čovjek oteo, pa nek mu ba vrati, dobar čovjek. Stvarno nije loš onaj tata Brada naš. De bogati ako mreš, Allah te dragi nagradio. I hvala unaprijed. Sad hajmo. Dol pred kuću. Malo da se ti dospavala. Dobre dušo, kako si ti? Dobro, evo vidiš, znači danas sam ja u poslu. Ja mislim da smo mi danas svi bili tako predivno super da to je za ne opisat riječima. Šta ima dušo? Ne biti u stanju uopšte. Evo malo sam se obukao, ne treba se kući, najbitnije je zdravlje. Prije hajde u majici, a odlučio sam da se više ne majmunišem, da snimam videoklipe koji ostali ljudi. Nešto ako napravim nešto smiješno, kad skontam neki klip. Evo, danas sam odlučio, stigla su drva. Onaj dan smo ljudi Hamdovnu šljivu što smo imali viška, to je Hamdov cijepul. Ali Hamdo, poslije one tvoje objave, znaš koliko se ljudi javilo? Debalan, haj kucnemo. I to besplatno, Hamdo. Tuc. Ja, bilo je ljudi besplatno. Šta kaže Hamdo, Boga, evo ja ću ti doći besplatno, ne trebaš ništa platiti. A dobio sam i ogromnu publiku gdje su ljudi kaže Hamdo svaka čao što se izvinuo. Ali eto, nisam ništa ja loše mislio. Slušaj sad, šapnit ću ti tajnu, a ti me nemoj poslušati. Ti sad kad bi krenuo ovaj projekat ispravljanja stvari kod svih ljudi, ti bi najgledaniji bio, mi ne bi mogli tebi, ti bi imao 7000 gledalaca po live. Pa eto ti nemoj. Pa sad se šprda i vidi, hođa ovako, hođa uticalo. Meni je ništa uticalo to. Hvala, hođu što mi skrenuo malo, da ne odem na pogrešan ponovo put. Eto vidiš, bez obzira znači, šta to znači? Znači bez obzira na Samira Drakovca, nema veze kak i on. Evo zašto, na primjer, religija treba da postoji. Jer postiže koliko toliko negdje pozitivne ove efekte. Dobro je. Neka dobro dođe ne, upašće ti drva, pazi. Ljudi pitao se ima li kod nas snijega, nema. Danas je kod nas mraz. A javlja, evo vidiš, mraz. Pa dobro, Hamdo, javlja, mislim, vrijeme mu imam do kraj 12. mjeseca, šta očekivati. Yes. A dobra drva? Drva su ekstra. Drva su top. Ljudi, balan, imamo mi. Nije se sramota ne izviniti. Kakva sramota? Pa to ljudi misle da je sramota, to je balan jačina čovjeka, tek onda to čovjek smatra čovjekom. Ne mere to dotad smatrat, morate smatrat džukelešinom, nikom se ne izvinjava, ne jebe nikog taj. Izvinjavam svim što sam i psovo i vrijeđo, isto, ljudski je da se izvinim. Evo, izvinjavam se i Amiru, izvinjavam se i Lutvi, izvinjavam se i Mrk Blacku, svima se Hamdo izvinjava, hoću da krenem kod čovjek, neka oni pljuju. Nećemo pljuju, nemoj ti iskirat, mi nećemo pljuvat, jer nemam razloga. Ja samo pljujem čovjeka kad on pljuje mene. Evo, jesi primijetio da ja pljujem koga ko nije mene pljuo? Hajmo, molim vas. Hamda, pa starek pljuju i to je to. Pa nećemo pljuvat. Ja se puta svima izvinjavam, hoću da krenem svoj život. Još malo, ako Bog da... Čuj, šta bi, pa hođa ima, ne znam jeste li,
Iza džaje sura ima. I sad ima ona kad se uči na starom arapskom, ne na ovom običnom. Ima jedan stari arapski, nisu svi čuli za njega. Kad se na njemu uči, ako se čovjek okrene prema, znači, Jupiterovom poklapanju sa Neptunom, može se pokočiti ako te to uči čovjek pod noge. Uopšte nije zajebancija, smiju se ti koliko hoćeš. Djecu da udaju, čirke, sinove, hoću da budem čovjek. Ova platforma je od danas do sutra, da tako malo. Pa tako je, što ne znam, mislim, za mene glupo se zamjeti. A dobro, sad ono da će platforma biti ono CZZ, ono 100 miliona godina kasnije, to ja. Ali hajde nije to sad ono bit programa. S nekim. Ne, neću se više zamjeriti, ja se izvinjam. Ako su oni takvi, ne moramo mi biti. Nisam psovoj na Amrovoj ženi, nije mi žena nikad uzela usta. Ali eto, to sam sve ja išao prkosi njima, oni mene psuju, ja njima. Uglavnom, evo, svima se izvinjam, neću da imam više niskim problema. Hando, znaš kako ti je? Neko oni mene pljuju, neki vih, šta stavio. Sa mnom problema nećeš imati nikakvi dokle god ti je ovo ono što misliš i pričaš. A sad, kako ćeš s drugim ljudima, pa ja ti davno rekao, ja nisam drugi ljudi, to sad moraš biti s njima. Ja nemam nikakav utjecaj na njih. Halo, ja mogu sad, na primjer, možda, evo recimo, mogu oprobati, nisam dugo zviždio, ne znam ni hoću. Ja mogu, na primjer, probat zviznit. Hajmo prestati radi ovog lijepog poteza, uopšte u komentarima ga iđe vrijeđati. Ja mogu zvizdit, ali to neće fermat si na niko. Eto, vidit ćeš. Hoće. Da, ali ne moraš biti koni. Ne moraš biti koni. Ne moraš pokazivati da si ti, da izvineš govno koji one. Tako je, neću. Budi ti čovjek. I opet ti kažem, budi bolji od njih. Znači, Uvaženi poštovani gospodine, dakle, ja vaše stavove kao glave kuće slušam, vrijednujem, nosim dalje sa sobom i to ostaje sa mnom. Pričaju šta hoće, imaš ti, ne mogu reći, nije me ta žena nikad uzela u usta, što treba reći, pričat realno. Ali što jest, ono, jebi ga kad jest, ono, no. U revoltu ja se i naljutim koji on, eto, sve to bude i prođe. Uglavnom neću više da pokazujem i pare i privatni život i ovo. Čekaj, Hamdo, on jes meni, ali haj sad ne mora, znači... Nešto je u mene se okrenulo odjednom. Valjda to ti riječi o to hođe, odjednom sam se okrenuo totalno. Ko da nisam onaj čovjek, majke. Čuj tu. Niste ga valjda okretali, jebot. Majke moje, vidiš, odjednom se okreni vrijeme. Onako sam bio nešto što ja znam. I za video, i za sve. Ali eto, kad sam skonto, nije to tu. Pa nije. Hvala, daj ćemo ići do ovdje. Evo, odmah došao. Mogu ova drva da bacam. Ha? Mogu sam i da bacam, ali... Nema već polako. Jer vidiš, evo ti jedan pokazatelj, nema veze šta ja ti priču. I dalje je u anketi 79% ljudi da te ne vjeruje, a 615 glasova. I onda znači vidiš kolipac nije moj utjecajčić, pa ne postoji bala. Kao što kaže i Hafiz, mi muslimani, što kaže, ne trebamo se između se, mi smo svi braća i sestre, psovati jedan drugome, djecu, majku, dirat porodicu. Slažem se sa tim, ali već sad problema novog što stvore ovo. Šta sad pričat? Šta pričat, jeboti kemica. Jer vidiš sad, nisam upalio očajka vadeo i ne vičem ne valja ti ovo, ne valja ti ono, ne valja ti ovo. Nego upalio i vičem super ti ovo, super ti ovo, super. Šta sad pričat? Jeboti kema. Izvinite. Hamdo. Jednostavno, ja odustajem od svega, znači da ti sve zaboravljam. Izvinjavam se, ako ono hoće nek se izvini meni, jedno smo prema drugim pogriješili. Šta se sad? Znaš da se mora mrziti? Pa ne mora. Gledat sutra, hoćemo li jedan drugog. Pa ne mora. Ali bit će u Klokovici državni udar, a će čovjek dobiti 5-6 vezani. Ako ne budemo se mi svađali. Sve se to zlijeti, to. Znači ja se izvinjam. Opet, sad kažem, izvinjam se svima. Počet će čovjek crniti, modrit istovremeno, a to do sad nije bilo po faci. Almir Škopo, subscribe, hvala ti brate, Allah beričata. Oni pričaju šta hoće.
Ja idem, nastavljam svoj život i jednostavno neću da budem kon. Išao sam fina na YouTube da sam kuhao, da sam spremao. Ja ne kažem da neću snimat ću ako naleti ovako i priča, svašta. Ali neće se pravi više budala. Vidi Hamdo, ti imaš pravo da snimaš šta hoćeš. Pa ne snimat ću, ali nemoj da se zamaraš budalama. Zbog čega ti to treba? Eto ta Amirova, nek meni psuju, nek radi. To je njihovo. Nećemo, nemoj se ništa skirati. Samo kad vi ne psujete, nećemo ni mi. Nivo, Hamdo, njihov nivo, ne moraš ti biti na njihov nivo. Ta žena nikad ništa. Ja uopšte, znači, ko nije upoznat sa situacijom, ja uopšte nisam na nivoima. Ni na prvom, ni 6. ni 78. ni 1514. Uopšte ne nalazim se na skeli. Ja sam jedno vrijeme hodio po skeli, ali nije bila spojena. I sad, ja hoću da siđem, pa da pređem tam na drugi dio, kaj kućeš ti. Jebem ti materu pičku, hoću da siđem, da pređem tam što nisi spojio skelu, neće ovdje poginut za 20 maraka. Kaj ne moraš ni dolaziti više. Znači, ja nisam na skeli da bi bio na nivoima. Na prvom nivou skele, na drugom nivou. Nego ja sam beton imao ispod mene, ispod njega zemlja. A ko je na nivoima, eto nek stoji, nek pazim da ne upane. Šta? Što kaj od Amira Hadžića. Nije mi žena nikad ništa rekla. Ali eto, znaš kako je sve tu rovelo, tu i... Znaš šta, vi prkosite jedan drugom, svi, znači, općenito. Ja se izvinjam svima, sad morate vi slobodno pravite reakcije, ja idem na svojim životom, neće se više obazirat. Zašto ne možemo se jednostavno dogovoriti, kada bi samo spustili naše moždane vijuge na nivo da shvatimo da bukvalno u pravilima platforme piše da se smije raditi tačno ovo i da ljudi tačno ovo godinama rade svud u svijetu i šta sad Samir Ismail će sjebat ovo? Evo dobro sjebaju. Super sjebaju, svima daje. Molio bi ljude, nemojte mi slati, evo Hamdo snimaju, prozivaju te, nek prozivaju. Ima Allah, svet Allah vidi, to je to. Neću da budem, hoću da se povučem, ono da ne budem sutra, vidiš šta radi na tim društvenim mrežama. Smijavaju, pljuju, ali eto. Ja bih pozvao kao neko koga ne jebete 2% da više ne vrijeđate čovjeka u komentarima. To kažem, odlučio sam. Eto, javno se svima izvinjajem. Malo sam i ja preletio, malo su i oni, šta sam. Treba biti čovjek uprost. Pa malo smo u 30-ima bili preletači, mora se priznati. Ne znam nikog usta. Ja mislim da je to realno. Nema veze, jesu oni meni psovali djecu i zazivali vaka, izvina vaka. Pa eto, ja sam odlučio da prijeđem. Sreća, ostado smo izvan Prdekane, nema veze što se teroristi u Luksemburgu vazdižu. Mi sjedimo svoje kahvenšemo, kaj, de nam jednu sameljike, kahvu. Preko svega, ja vam svima opraštam sve. Ja opet vam kažem, mene ne može uvrijediti. Pa znam. Znači, ne trebamo psovati. I Zudina isto, eto, neće njena više. I vidi, Zudina nije psovala, izvini. Ja cijenim vaše uvažno mišljenje, gospodine, da vaša supruga to više neće raditi. I možete joj od mene poručiti da ni ja to više neću raditi. Ja znam da nisam, nećemo više da uzmamo i usta, da se s ljudima svađamo bez veze. Je bolje kad se negdje odemo da... Svaka čast, gospodine. Snimimo, da popijemo kafu, da kod ljudi sjedimo svi. Pa dobro, baš... Da, kako super, tako reći. Kafu ja s takvim ljudima ne bi pila. Nema veze, slušaj, svi mi u životu griješimo. Pa jesam, da ja s takvim ljudima ne. Nema veze, sve bude... Ti imaš svoj... Smrdi ovdje nešto. Šta može smrditi, draga, uvažna, poštovana gospođo, kosa crta Ice, Fatima Softić? Pa Hafiz proučio dovu i čovjek se okrenuo, Allah ga uputio. Dajte, molim vas, nemojmo se. Luđi, ja sam takav čovjek. Pa tebi je super, ja bi sutra kad je čovjek, da smo ne znam kako je zavad, ja bi opet sa njim pio kafu. To je za poštovanja, svaka čast. Ali kad se sretim, popijem kafu, tu. Svaka čast. Razumiješ me? Pa dobro, svaki ima dušo svoje, ali ja ne. Ti imaš svoje. Ima Bog, svima će nama sud. Tako je. Neće Samir. Samir će nas posmatrat gore s kakvog balkona, mi dok dol budemo gorili, derali se od bulula. On će gor cigaricu zapaliti jednu. Te danas zašto. Treba ljudi umriti, treba i umriti. A dobro, treba valo i živit. Pa treba i živit, valo jebote, umiranje. Polako, stani, umirat ćemo.
Nek umire kome je reda. Hajde, biži. Jebot kaj reda mate. Ljudi me pogrešno skontali, sinoć mi pišu ljudi svaka ti čast, Hamdo. Šta ja imam nekom sud, nek ljudi rade, nek žive. Pa ne meremo sud kad nismo mi sudije, jebi ga. Ja ovdje zapažam kontradikciju Hamdo i Žene. Pa dobro, sada, na vama je da vi pokažete isto svoje, pa zato sam anketicu pokrenuo, pa neću zora anketa 1000 glasu, doj, nemojte me pripadat čovječ konta. Ja ovdje zapažam kontradikciju Hamdi i Žene. Na vama je, dakle, dragi, poštovani, uvažni gledalci, da, ma kakav, pa daj, molim te, patliđane Alene, pa mi se ne služimo, dakle, ilegalnim aktivnostima, pa nemojmo se, molim vas. Na vama je da odlučite kako se vi želite postaviti prema tome. Kod mene je riješeno. Ne trebam ništa više. Nema ništa da loše pravi ili reakcije, nek pravi. Šta ima bez što pravi? Opet, njegov je grijeh šta god da opsuje, laje, eto. Tako je. Pa to je mene najviše uvijek i interesovalo. Što se ljudi toliko skiraju za moj grijeh? Pa ja ću gord za njega, brate. Pa što te briga kad mene nije briga? Jednostavno ne znam šta mi se dešava, odjednom sam okrenuo se. Dragi hoća, treba stiti raditi. Odjednom sam se okrenuo, vidite da ja nemam pojma šta mi. Ne znam, eto. Meni je to super. Nešto uletilo u tebe, ne znam kuda ti je uletilo. Hoćeš da zvručio legendom. Pa kažem ti na starom arapskom. Odjednom sam se majke mi Bićeš miran, bićeš miran. Ne, ba neću više da uzmam nikog usta, da se svađam, da psujem, da vrijeđam. Neću da padam na te grane. Čovjek je, ja sam jako pohvalno, što bi malo skrenuo pažnju na to sve, razumiješ? Svaka čast tom čovjeku, da li se radi o tom Hafizu ili nekom drugom čovjeku, nisam siguran, ali o kome god da se radi, svaka mu čast. Izvira, ti se sam smiji. Pa šta ću onda? Hoću plakat? Neću. Jako je lijepo čuti da se nečija supruga smije, da je sretna i zadovoljna. To dakle govori dosta toga o njihovom braku. Hajte, molim vas, nemojmo se. To bi trebala biti neka onako nepisana granica u zraku. Kad vidiš, brate, da su čovjek i žena sretni, ono baš apsolutno potpuno, to treba da ti bude dovoljno dokle ti ideš ispitivat ima li kakvih problema u toj porodici. A nemaš ti šta izvrtat komplet kuće ljudima da bi ti nešto ustanovio. Nego ako su ljudi sretni, nastavi dalje i vidi sljedeći jesu sretni. Do svoj život razmišlja onako kako želi, ide tamo gdje mu je popraviti su, a sad to kako ko razmišlja, to je njegova stvar. Jednostavno, što mora da me neko gleda sa strane, vidi Hamdije, vidi šta radi, vidi ovo, vidi ono. Tačno. A ja nisam taj tip čovjeka. Tebi Zdina nikad nije rekao da se zamjer sa tim ni sa tim. Ja nije trebalo uopšte da zalazim s ljudima. Vidi, pričaš o meni, pričaj. To govori. Zazivate. Jesu tako? Ja ne vidim zašto ti ne bi, na primjer, trebao zalaziti s ljudima u bilo kakvu priču. Jer bukvalno to gledamo na čemu hoćeš. Eto, upali TV. Ko ima 1000 kanala, upali TV, prebaci na koji hoćeš. Vidit ćeš da se dešava ili monolog, ali to je taka rijetkost, nego najčešće ćeš naletit na dijalog. Ili na neku akciju, a i opet mora biti dijalog, ljudi komuniciraju. Znači, nema veze koji je format. I šta sad dođu dva Bilmeza, Samir i Smile, da ti objasni da to nije to, nego to je nešto deseto. Brate, pusti bilo koju emisiju, bilo koje kanala, dešava se. 702, $10 u super chatu, Hamdo je se samo izvinuo zato što mu je Amir živio u glavi rent free. Ovo je moguće ovako mislit, a sad ako se on bude zajebavu, ja ne vidim šta mene onemogućava da ja dalje isto ovako reagujem i idemo, dokle hoćeš idemo tako. Ali ovo je moguće ovako mislit, sad ja ne znam, jel on se zajebao, pa vidit ćemo, pa nije to daleko, to je sutra, prekstra, zakustra, od prenakučer. Kav nisi. Pozdrav Luca, da li ti prihvataš izvinjenje? Mene sad, ja tako gorim od želje da slušam da li neko drugi prihvata i kako neko drugi vidi. Ja to tako jedva čekam. Haj pričaj. I što se ja imam pravo da ti pričam? Ne problem, ja sad hoću da se izvinim. Ne, Hamdo, ja govorim ja za tebe. Što jeste snimiti od Amira Hadžića, žena nikad ništa rekla. Nisam i sad imao dok nismo, eto, došli u neki konflikt. Da
Pa dobro, Hamdo, onako tebi ne psuje, on nema zarade, ja to znam. Ali, opet kažem, tvoje mišljenje. Uvaženi, poštovani gospodine, cijenim vaš stav i način gledanja na to, a? Nisi mene pitao. Da li ti prihvataš, uvažena, poštovana ceo, izvinjenje? Pa ja se nisam ni uvrijedila. Znači ne mora se ni znati. Ne, ja se nisam uvrijedila zato što mene oni ne mogu uvrijediti. Jel shvataš? Pa dobro, pa svako ima svoj način kako vidi. Ja da bi prihvatila izvinjenja, mene on mora uvrijediti. I ona. Ali ja nisam uopšte uvrijeđena zato što... Eto dobro, jesam ja uvrijeđen pa sam zato ja prihvatio. Ja sam bio uvrijeđen, sad više nisam. Oni bi se trebali izviniti. Tajibi. Dobro, to sad drugi ljudi imaju svoje načine. Ja nisam uvrijeđena, ja. Ali Tajiba jes. Zato što su tako rekli što su rekli. Je već čaču debelu oko. Zato što su rekli to što su rekli za ženu, od nje bi trebali tražiti oprost. A od mene ne moraju zato što se ja nisam ni uvrijedila uopšte. Pa eto, to je njen stav. I eto, znaju svi sad kako je šta. E sad kasnije ćemo čuti i drugi i to je to. Moje mišljenje, a... Slušaj, nisu oni loši, samo što ljudi, znaš kako ti je, ja znam uz čemu je svemu problem. Problem je što su ljudi vidjela sam ja za kratko vrijeme uspio idem, pomažemo ljudima, onda oni Hamdo lopov, Hamdo ovo, Hamdo ono. Ja sam ranije objasnio šta je meni, na primjer, bio problem, pa sad ne bi ponovo, ja jako cijenim vaš stav povodom situacije o izvinjenju, ne bi se opet vraćao na to. I zato je to došlo do... Ali opet krajem nek pravi slabo na reakciju. Ja im svima halalim, sve jedno. To je tvoje mišljenje, super. Ha? Ja cijenim vaš halal, uvaženi poštovani gospodin. To je tvoje mišljenje, to je od tebe super, ali... Ma neću, što se mene tiče, ja nisam... Slabo nek viče lopov, kriminala, slabo nek vidite, snimajte za mnom. Što hoćeš, ja imam svoje. Ja kad tako jednom rekao za čovjeka nekog na putu, lopov, kriminalac, čovjek bi odmah me tužio. 100%, pogotovo kad je vidio plata kakva je sigurna. Trebaš na ipak kredit digniti, sad mora dati ko hoće kredit. Ja se više neću obaziram. Jednostavno neću svoju djecu više da stidim, da kaj vidi baba ono, vidi ono, razumijete me? A ja. Mene je Hođa me okrenuo totalno. Pa Hođa zna okretat stvari. Pa vidio kad sam gledao onaj snimak da su mi suze išle majke. Ja ne vidio sam. Žabaj. Ne trebamo se svađati. Lijepo je se pokajati u životu. Ha? Lijepo je se pokajati u životu. Ja im svima opraštam, neću više da zalazim niskim. Pridi, snimaj, radite šta hoćete, ja jednostavno okrenut ću se sad totalno. Vidite da nisam taj više taj čovjek. To će biti super gledat. Što sad trebam ja da sve pokvarim ovo što sam napravio, da sa svojom budaleštinom, sa svojim... Ti sad ako hoćeš biti zvijezda, ti trebaš samo zaći i ispraviti sve kod svih ljudi. To će takav biti bum, a ti ne moraš uopšte mene poslušati. A tu ti leži jedno 100.000 maraka, pa ti vidi. Bahatosti. Ali ja se nisam bahatio, ali eto ispalo. Samo od jab zarade, mislio sam. Je to tako, šta ću mi? Pazi, to je i super stvar. Ti kreneš ispraviti kod ljudi, plati ti se još usput. Pazi. Ti si lud ako to ne napraviš, zapravo. Actually, ne, bam. Haja. Možda će neki reći, Hando, šta se izvinjaš, što ovo, što ono. Hoću sa... Ali opet će Smile dobiti 3-4 vezana državna udara u stolici, zato što vidit će da se onda dobrota više gleda i više plaća kad kreneš ispravljati kod ljudi. I onda posrećeš mu se na formulu da se plaća zlo i napadanje ljudi. Pa jebe mu, ima pičku onda. Sa Allahove strane, sa Božje strane, da se izvinim. I ja sam malo kriv i tuda i svašta nešto. Ja znam da su oni prvi na mene napali, ali eto. Onda sam... Nema čovjeka, znači u životu da sam ga ja prvi napao, niti bi ja to smio urat. Došao bi odmah jedan čovjek, utriješće me sasuo čitavo. Mi ja pošao sa njima, krenuo njihovim... Mogla bi samo Hanifa me izodlagat i to bi bilo to. Jednostavno neću da idem njihovim stopama i to je to. Ja sam drva mogao i bacat dole. Ali eto, hajde ovako ću malo utečke, pa ćemo do preko stepenice. Daj malo kondicije. Pa ja, to je, daj više rad kondicije. Ako ništa više, hajde. Prvo Hando što je jutarnja mrazi tu.
I sad ti neće spadat, nema je spadat da te sam ne udari. Da malo čovjek i... To je malo rekreacija, razumiješ, jutro lijepo to dođe, sješ zrak. Nije, onda hodam u majici, razbolit ću se, ljudi me savjeti, razbolit će se. Ja sve kontam, ajde ljudi mi zlo misli. Kad sam skontao obuci se, jebote, pa nema junaka na zimu. Ali eto, sve radi kontente, radi... Pa vala i nek se obuku od u trenerkicu, a napolju cekava. Preglede, radi ovo, radi ono. Hamdo, radi pregleda, znači što se tiče toga... Mogu sam i oboliti i svašta. Što mi treba tu da se majmunišem, kad ljudi savjetuju sve? Hamdo, pogrešna je stvar radit nešto i skidat se radi toga. A ja sutra da se šta desi, ja sam sebi kriv. Ko te gleda? Sutra ću reći, pa i vidi Hamdo, budala, bolan, pa jesi ljudi govorili, nemoj se skidat, nemoj ovo, nemoj ono. Bravo. Ali došao sam pameti. Nikad nije kasno. Pa sad za noć, ovo je bila jako dobra rečenica vaše uvažne poštovane gospođe. Nikad nije kasno. I zaista nikad nije kasno. Najbolje, bolje je ikad krenuti ispravljati, nego nikad. Jer ako nikad ne kreneš, ode ti, brate, u provali. A? Nikad nije kasno. A ljudi znaju cijeniti bilo sad kad da počneš. Od onog videa kad sam pogledao, kad smo ljudi šerovali onog hođu, jebote, totalno sam se okrenuo, nemam pojma šta mi. Ja, hoću to. A ja. Ali okrenuo sam se na dobro, razumiješ? Nema više u mene ni sile i mržnje i ovog i onog, neću. To je jako pohvalno. Što mi to treba, mlada? Daj da se vratim, da budem stari, Hamdo, nasmijan. Daj. Pozitivu, snimamo. Daj. Razne priče. Admire, tko si ti? Mi muslimani, vidi ovu. Kad skontam, ona je hođa u pravu. Evo kad malo vratimo, gledam se ovako po ovim društvenim mrežama i hođe i svašta. Mi muslimani se svađamo. Mjesto da se družimo, mjesto da ne gledaju drugi ljudi, da se... Pa ljudi su bolan na igranke priješali. Pa žene se sastajale komile žita bolan u ovim... Kak se zove ono? U onim velikim što se izgrade. Drugu majku, djecu, ovo ono. Družili se ljudi, hoću reći. Onda, kad psujemo jedan drugom, ljudi vide, vi šta je ovo, jebote. Pa je li moguće ovo, razumiješ? Pa jest, ljudi se i brete. Evo, i tvrdim vam životom, nemoj da se neko nađe uvrijeđen. Ovo što radi, su sve muslimani. Evo, nek se ljuti kogod hoće. Komentarima. Evo i kod Lutve i kod sviju. Slušaj, rade, pa onda pričaju da mi radimo i onda se ismijavaju sa tim svojim ludilima, a ne sad samo da rade. To je nevjerovatno. Težu su muslimani koji dijele mržnju. Da. Znači između se jedan drugom psujemo majku. To ne radi niko. Psujemo djecu jedan drugom. To je super što ti pričaš, ali to prouzrokuje 2-3 vezana državna udara u Klokotnici. A to sad ovako, to je super. Ne valjam ni ja, i ja sam džabaj. Znaš kako je kad te neko i te psujem da ja put. Pa on će ujutru ko ugarak izići napolje. Neće se znati je li modar bio ili je crnio prvo. Maš ne duše! Kažem, neću više, mijenjam život iz korijena, završena priča. Sad će 16 mjeseci, 7 mjeseci ići napadi iz gaćica. Pa to se snost neće moći, ovdje je bombardovanje, to sve gute po putevima. Neću da sam otim svoj djecu. Reće baba, pa vidi ti psuješ, on tebi psuje i ti njemu. Pa neću. Pa bravo, psuje, bravo. Ne mere doći do moje mame ni do čeg. Psuje ti majku, nek psuje. Pa ne mere to nikad doći ni do čije mame ni do čeg nikog. To i služi samo ne bil ti ustupa i krenuo. Ja, pa da si fino pošao, pa ja. A ja, sad trebam pravi belaje. To je njegova kultura, to sam ti čitavo vrijeme govorio. Ne bi došla ni do policije. Ne bi došla ni do čeg da sam se... A ne bi, uvažni poštovani gospodin. Nisam se osvrćao, ja sam se osvrćao, bilo mi krivo. Evo... Ne treba se ono osvrćati na sve sad oko sebe. Danas kažem, ne bi dolazim sukom s policijom, mala policija dođe, mala ovo, mala ono. Šalje 12 eura u superchat. Moje mišljenje je da se oni trebaju, da se izvinu osobama koje su oštećene u svim spomenutim akcijama, svi ljudi koji su radili reakcije i su samo posljedica, a ne uzrok. Naravno, uz izvinjenje vratite pare. Pa vidi sad. Ja kad sam viku šta jebe mene, ljudi su bili tu i pratili to kako sam ja viku da treba pratiti.
I na kraju super ispalo, ne jebe me više tu, pazi. Sad vi vidite šta jebe vas, a ja pratim i tu sam da to ispratimo onaj kako god vi mislite da treba. Ja samo kažem da je na mojoj strani sa ovim okej i ne treba mi ništa. A sad kako će biti na svim drugim stranama? Pa to je, tu mu leži projekat od čovjeka do čovjeka i izvin. I da li prihvataš? Jednostavno, da ljudi dijelimo pozitivu, dijelimo smijeh. Da, ako treba između ćemo se pomagati, da nisam ljubomoran, nek imaš i ti. Ne moram samo ja živjeti. A ja. Ali eto, nisam ni ja cvječka. Ali eto, nisam nikad kasno pokajati Allahu, što kaže. Ljudi se znaju kajat kad zadnji izdisa, onda se znaju kaj je pokajat. Pomol da oprosti to sve što... A sve dotad se ruke. A ja priznajem. Treba biti čovjek i pričat realno. Dirao sam i Jamira u tu ženu psovao i ja i ti. Nismo, nije na ženu nikad uzela usta, nismo trebali ništa. Izvini bogat, ja nisam psovala. Ali nego kaj? Ono što sam rekla, ja ti opet kažem. Hvala ti gospodine na mišljenju i izvinjenju još jedan put. Ja se izvinjam što sam im poredio sa životinjama. Hamdo, to je jedno najveće zlo što sam ja uradio. Hvala ti gospodine i na tom izvinjenju i ja se isto izvinjam za svaku uvredu i poniženje. Gledaj Hamdo, ako je tebi u redu, znači da on govori ono tebi u redu. Znači to je za njega, ti mu možeš oprostiti. Ja ništa uvaženi poštovani gospodine više neću za vašu gospođu govoriti ružno. Dakako da pače tako reći, doista. Počet ću govoriti dobro, obzirom da ste se sad izvinuli i idemo na dobro sve. Ja poštivam tebe, ali što se tiče s moje strane, znači meni taj čovjek ne treba. Ni ničemu kad, znači sada ja kažem da se ja izvinjavam, nemam potrebe. Izvinjaj se, Uvaženi poštovani gospodine, dakle, ja ni ne potražujem izvinjenje vaše uvažene supruge, ja vas držim kao glavu kući. I ako vi kažete da iz vaše kuće ide izvinjenje, ja ga prihvatam. I veliko poštovanje za vašu gospođu. Ja nisam psovala. A ako njoj treba izvinjenje od mene, ja ga naravno dakako tako reći mogu dati. Ja imam, da. Nije to Hamdo kapric, ti mene ne možeš, znači, i neću. Ne mora se ti, a ja sam rekao, ja im se izvinjam. To je tvoje i ti imaš puno pravo. Sukob da dolazim, što da idem po zatvoru. Bez obzira, ne, to ne treba, to dalje. Znam ja kad dojem, kad se sretim, doće mi oni moji 5 do 12 i ode na robiju. To je dalje od tog. Djeca, ostade sve biš. To je dalje od tog, to i ne trebaš, već sam ti bezbroj puta rekla. Ja sam krajem, ja se izvinjam, i što sam pravio, treba reći realno. Nije u redu što sam pravio sa životinjama, poredio ljude sa životinjama. Pogotovo, da ja znam. Neću više i gotovo. Pa super. Vraćam svoj život, stalno idem, snimam ja šta ja hoću. Uglavnom neću se više bahatit. Ali nisam se ni bahatio, ali eto. To je odlično. Ispalo je to tako i šta ću sad ja? Treba se ljudski se izviniti. Jest. Halal ću ja vama i čao. Neki ljudi će radije pomrijet nek to preko jezika privaliti, a jezik uopšte nema kosti, vidi? A ja. Jednostavno neće da se više prepucajem preko društvenih mreža. To je pametno, to je lijepo. Da imam i djeca već odrasla, sad će, imam djecu za udaju, za ženbu, što mi treba to, biš? Evo, uzmi drva slaži. Nađi sebi Hamdo nekog posla, evo, da nije ovo lijepo, evo, vozi drva slaži. Ne treba biti ni prgav. Ne treba. Samo ćete prgavost dovesti do tamo gdje ne... Prgav samo na prgavijeg najde i više ne bude prgav. I to uvijek isto bude i nikad neće biti ništa drugo, nek to. Ne treba biti. Jednostavno neću biti. Što ćem, sad imam fin život, imam pojist popi, dosta. Alhamdulillah, šta mi treba? Imao sam mržnje odjednom, nemam ni mržnje, valjda je Allah to odjednom... Dadne to, Bog tako, dadne to. Evo vidiš, mada da nemam ni vuje, nemam ni mržnje. Hođa sigurno nešto Hamdo učio. Stari arapski je specifičan. Snimi malo drva vas. Hoćete se. Valjaju ljudi ova drva. Da je Samir na starom arapskom učio stvari, pa ne bi bio onako zao. Odlično su bogan drva, Vukova, jel te? Koliko vam da dođe sad ovdje u ovoj paleti? Ovdje ima oko metar
Oblak, mjesec, zvijezda, hvala ti na jednoj marki, da kako tako reći. 80, nema 2 metra. Pa nema veze, ali dobra si iscijepana. Prosuha su boga. Fina prosuha, reko nisi mokra. Pa dobra drva. Dobra. Evo, je li ovo ljepši snimak snimt, ne prozivat nikog? Koliko hoćeš ljepši? Pa jes. Milina. Ja ti opet kažem, to ti je super. Neće biti. Ti opet kažem, tebi je super, ti se izvinuo, ti si psovo, ti si tu. Vidi, da ti ja sad šta galamim ovo ono, prelazilo bi, preplivavalo 1000, ali bi opet vraćalo se na 900. A vidi sad, nitko laje, niti šta, bogam na 1100. A u tebe ako kreneš ispravljati kod ljudi 4, 5, 7.000. To sve radio i tebi je s ljudske strane se izvini. Ja nemam potrebe da se izvinjajem na onovke, vrijeđanje, psovanje, ja ne. A ti opet, tebi super. Ja i ti smo dva različita pojma što se tiče toga. I to je to. Ja nisam koga poredila sa životinjama, niti sam ga vrijeđala, ni psovala, ni nazivala pogrdnim riječima, niti se ismijavala. Tako da svaki ima svoje. A to su ovo je zadnji video što sam sad napravio bez toga. Mislim, ako ćeš se svaki put izvinjavati, ja... Ne, ja slušam gospodina, kad ne znam to, ćeš morat poslušati, ja slušam gospodina koji odluči biti gospodin. Ja držim gospodina za glavu kuće i slušam njega, a on sa svojom ženom komunicira, to je njegova žena, nije moja da je slušam, da se ja bavim, da se s njom raspravljam, da nju pretvaram u bilo šta, to je samo njegov posao. I ja to uopšte ne slušam. Kada čovjek odluči obući čizme gospodina, ja uopšte, i onda uđem u novi jedan kodeks. Onda nije više za starih propertisa. Treba nikad. Neću više da uzimam ljude. Pričaš o meni, pričaj. Psuješ, psuj. To je tvoj Hamdo odgoj, njegov je odgoj što on psuje, vrijeđa i ponižava. Nisam trebao reagirati na te, pusti. Tačno tako. Slobodno reagiraj, uvaženi poštovani gospodine, to je po pravilima platforme, ne smijem ti ni strajk udariti, jer ću onda ja najebat. Tako. Sve što više ti reagiraš, onda još više, onda on potpucaje. Samo se ogluši, idi svoj život. Tako je. I to je to što treba da radiš. Eto, ja sam ne tražim da se ti meni izviniš. Evo ja se izvinim svima vama. Nek pričate šta hoćete, idem ja živim svoj život. Evo ja znam koliko sam 2 godine na YouTube. Za ove 2 godine otišao sam u policijsku upravu, ne znam ja koliko puta. Sve zbog tih svađa, zbog prepi. Dodjela više policiji neću. Pazi, nevjerovatno im je dodjelo. U mene nema da je ko za života policiju nazvu. Da zatraži zaštitu od mene. Ja da me prijavi za bilo šta na ovom ebedulahu. I onda dođe Smajli nazove 18 puta policiju. Više jednostavno odlučit se. Imam, nabavljat ću auta, pomalo, raćuš, bilo šta. Razumiješ me? Ja da svoji, koliko smo ovdje, nije nikad nam policija došla? Ne. Nikad. Kao nikad, evo, da svoji, evo naredne 2 godine, znači 38 godina, znači da 36 godina, nikad nisam imao s policijom problema, nikad. Dok nisam došao na ovu platformu. Ali ja znam da je tu ljubomora i sve. Dobro, Ando, ne možeš ti sad, nisi imao s policijom problema, 2 različita pojma. Ne, znači, mislim da nisam išao u policijsku. A policijski problem, to je 2... Išao sam taksirao, nisu me ljudi dirali. Znači ti s policijom apsolutno nisi imao nikad problema, iskreno pričaš. Ja izazivam, ja kajem, vidjela, stavio sam i čovjek i od Lutvije materi sliku. Nisam trebao jedno. Nisi trebao. Sve čovjek, ajde prkosiš da i on mene dira, psuje mi. Ali opet kajem, psujte slobodno, radite šta hoćete. Nema potrebe. Ja sam se okrenuo, jednostavno. Nema potrebe nikakve. Neću više da imam s vama problema i posla. Radite, šta god mislite da je vama najbolje, vi radite. Ovo je zadnji video što sam... Jesi tebi dobro, ti čim odluči da nećeš ti odmah dobiti to da moraš, da ne moraš imati. A ja odkad evo neću da imam, a moram imati. Hoću baš sam snimio ovaj video s drma da kažem malo ljudima, hoću da se okrenem svom životu, da živim svoj život, da sutra ljudi okreću od mene glavu i... Oni znaju da sam ja dobro, vidiš koliko mi imamo... Ako nećeš da okreću od tebe glavu, ako hoćeš da okreću prema tebi, jednog za drugog i poispravljati sve. Sve. Mislim, ne moraš uopšte. Ja govorim samo način kako šta se more dobro obaviti. Nisi nikog uvrijedio, nisu mi znamo da se to sve zbog videa. Ali eto, ljudi su dručije skontali. Eno čakaj, iće čovjek, Hamdo, nazvao me. Čekaj, ja ću... Svaka ti čast. Ja sam te bio otpratio, nisam te gotivio zbog tih videa. Kad se izvinio, kaj svaka čast, ja se vraćam. Jesam li ja se subscribe-u? Pa čekaj. A jesam zvonce, evo ti like, čoveče. Armagedon, hvala ti na
15 mjeseci članstva, zaista, doista. Hajde. Da te pratimo, da te podržavamo ko su ih podržavali. Jebi ga. Čekaj, Ando, nadovezat ću se i na tebe. Pošto su jučer komentarisali i neke su i te, što kažeš, ti reakcije pravili, sa Izudinom ćeš izgubiti sve. Da vama nešto Izudina kaže. Dobro, ne slušaj. Ajde sam da kažem. Ja kažem. Nemoj ti. Hoću da vam kažem ja. Znači, što se tiče Hamdi... Ja se znači izvinjavam što vas prekidam, uvaženi poštovani gospodine. Ja bih samo htio onako jedan prijedlog baciti na stol. Hajmo se mi onako nepisano dogovoriti da je svako za sebe osoba, recimo na Jab live-ovima. I sad, ako ja nešto na svom live-u kažem, to sam ja rekao i to ne meremo biti nikakvi mi. Ako je Black nešto rekao, to je Black rekao i to ne meremo biti nikakvi mi. Mi moramo biti samo ako je Bakir nešto rekao, onda smo svi mi. A on jedan. Mene, apsolutno, što se tiče sada se ja sa njim ispravim, ne. Izudina nikad nije rekao ni reci tu. Čak sam mu i govorila, nemoj Hamdo, nije to tvoj nivo. Sad sam ti rekao, pusti, nek pišu, nek rade što hoće, mi idemo, okrećemo se svom životu, to je to. Ja svakako odu za svojim životom, mene oni ne zanimaju, iskreno da ti kažem. Nemoj da te dotiče, nemoj ih spominjati, idi spremaj, kuhaj, nemojte nam ljudi slati. Moje dopuštenje ima svako da me spominje kako god poželi. Ali ovisno kako poželi, tako ću ja njega spomenuti tako tjednim. I sad nek bude toliko koliko god će loše. Njihove, evo Hando proziva, pa nek mi proziva. Mislim, to je moja formula, sad možda je pogrešno. Svađe, šta mi to treba, biće. Hej, malo sam ja ovdje da snimim, malo, eto. Ja mišljam sam da snimim radi... Da kajem ljudima da to više neću i završena priča. Hejže. Ljudi. Ne znam šta mi je. Garant su te od hođe toga, ne znam nija kako se zove, Hafiza. Mene je to dotaklo kad sam vidio ono... Pa kad čovjek iskreno uči, mora imati efekta na te dove i tu. Još pogotovo muzika kad on priča. Ne mere svako ko Samiru daje i misli moće zato što mu daje. Cranberry 20 mjeseci, čovječe božiji. Tu sam pozdrav, jel gore krast ili lagat. Isto, jedno drugo, ne mere jedno bez drugog. Srce me zabolo, majke. Ne trebamo se bavati, ne trebamo... S čim ukradeš moraš slagat da nisi. I jebi ga. Čim slažeš moraš i ukrast nešto. Mislim, dobro, to ne moraš. Ali jedno drugo veže, obično. Jednim drugima psovat. Da se svi združimo. Ne kažem da ajmo se družiti sa svi. Ali pusti, mante se ljudi. Pa ja kažem, hajmo se družiti. Hajmo svi biti prijatelji. Pip! Pravite svoje neke video zapisa. Što se mene tiče, evo Hamdo vam kaže, slobodno pravite reakcije, zarađivajte. Malo sam ja pretio kad sam rekao, haram im bilo. Halal vam bilo. Što bi nam bilo ikom haram, ikakav zarađivanje. Pa tu smo na ovim njivama ove planete, pa trebamo svi hapiti. I sad što bi bilo problem, što će i onaj hapit, a ti... To samo, mislim, degenerično gledanje na stvar. I ja svašta kažem. Na kraju se pokajem, ali džabaj. Zato kažemo, danas, već da sam otim svoj djecu. Hoću, idem, snimam šta ću snimat. Uglavnom, ovako nešto ću snimat. Eno, upadaš se drva, boli. A što je ne oboriš, da ne moraš? Eno, opet će sad ne valjati, to nije kao ne valjati paleta, ne valjati ono. Ništa, ja odem. Sad ovo odvuš dol tačke. Darija, krž, isto 20, nećemo te hađija više. Nećemo ga više, što ćemo ga više kad se čovjek lijepo izvinuo? Idete ono dol drva pricivat. Mora se i raditi malo da čovjek kondiciji svega dobije. Ljudi. Nemojte vikat Hamdija da mi neko napiše slučajan komentar. Što si Hamdo, što im oprašta, što ovo, što ono. Gledaj, sa Allahove strane hoću ja, jako čovjek. I ja nisam se trebao osvrćati. Hej joj, da li hoće i Fehim ili će on nastaviti
tam 100 u čatu, nema veze što je sad i od tebe direktno saslušao da vas nije nikad spomenuo. Hoće li on nastaviti? I Marko Poljo i talja. Na te ljude, trebao sam isto što kaže, mnogi su na YouTuber savjetovali, Hamdo, okreni se, pusti, nek ide. Džaba i ja sam prgav, a hoću ja da ja njima vratim i na kraju vidim da to nije u redu. Ali eto od onog dana majke mi srce omekšalo. To je svako drvo, treba neko još po jednom rascijepiti, to su bili lijeni koje je redo to. Od onog hođi. Hvala mu što je napravio na video. Majke moje. Da malo, dragi, berićete podari. Živi, zdravi bili. Pišite da Hamdi. Ja mislim da sam baš ljudski da kajem. Ne trebamo se mrziti. Daj, dijelimo pozitivu. Vidiš kakav je ovaj život kratak. Sad te ima, sad te nema. Što da idem na onaj svijet loših dijela. Pa dobro, ja sam samo slušao dobre stvari o onom svijetu. Ne znam šta fali toliko otići tam. Bolje tam nego ovdje. Psovkama, prepirkama, pripucavanjima, oholost. Ne treba mi tu. Nisam taj tip čovjeka i završena priča. Ljudi moji, pišite da li Hamde, šta god hoćete. Ne mogao sam banovan. U komentare. Banovan Karadžić. Živi, zdravi bili i vidimo se u narednom videu. Ljubi vas vaš Hamdo, sviju. Živ i zdrav bio ti sa svojom uvažnom, poštovanom gospođom, suprugom i dječicom. I bio si jako fair i korektan. Barem ono što ja tražim. A sad hajmo ne gubiti dalje dragocjeno vrijeme i preći odmah na Blacka da vidimo i njegovo mišljenje. Dosta vala mene. Hvala na gledanju i vidimo se, Boga mi, pa eto ako bude prilika sutra. Hajde.